Luka, sama činjenica da smo došli u priliku da igramo s Partizanom je veliki izazov za vas. Skoro nije bilo ovoliko publike. Pokušao se koliko je bilo moguće, međutim, razlika je ipak velika. Pa da, razlika ipak postoji. Pokušali smo, nismo uspeli. Ekipa Partizana, kao što vidite, je fizički mnogo dominantnija od nas. Probali smo da se nosimo, pokušali smo sve što smo mogli, ali nismo uspeli. Ali, kako se kaže, u velikim utakmicama se postaje igrač. Pa tako je i to. Protiv jakih rivala. Dobro, videli smo sad gde smo u odnosu na jednu od najboljih ekipa u Pirotu. Sa Partizanom smo igrali, kao što vidite, bila i puna hala. Ovo je jedno novo iskustvo za nas, pa vidjet ćemo nadalje. Šta je bilo, gde je bio najveći problem? U snazi njihove skoku? Pa da, mnogo su fizički dominanti od nas, kao što smo mogli da vidimo u skoku. Ja mislim da su imali veliku prednost, oni su skakali po dva, po tri puta u napadu. Nakon omašenog šuta za tri poena, oni skoču, uvek imaju svakog napada, ima makar po dva poena.